Najpre, dobar dan svima i hvala vam što ste došli. Hvala na lepoj sradnji koju imamo sa Nacionalnom službom za zapošljavanje u proteklih nekoliko godina. Deo ovih mera ili manje više sve mere podržava i Nacionalna služba preko svojih fondova i preko budžeta Ministarstva rada. A mi smo tu iz budžeta grada hteli malo da se umešamo ili pridodamo i pomognemo tim merema da veći broj korisnika i veći broj lica ostvaruje mogućnost da započne svoj posao, da stekne stručnu praksu, da neke mesne zajednice kroz javne radove urade neki posao koji mi ne stignemo preko javno-komunalnih preduzeća i da na kraju budemo svi zadovoljni. Ovo nisu jedine mere, vi znate da imamo podršku i preko HELP-a. Naš grad je ušao i u sistem i u jedan pilot projekat dualnog obrazovanja, bit će uskoro predstavljen i fond iz koga se stimulišu poslodavci da zapošljavaju ljude u dualnom obrazovanju itd. Ali ove mere za koje je grad odvojio nekde 16,5 miliona dinara ove godine, u posledice trajno ili privremeno da će pružiti mladim ljudima šansu da se obučavaju i steknu pripravničko znanje, nekde oko 102 lica će imati priliku da okuse našu podršku. Ja onima koji koriste subvencije samozapošljavanja želim uspeh u radu. 75% ljudi koji su koristili ova sredstva i dalje su u poslu i veliki procenat u odnosu na statistike na nivou Srbije pa i Evrope. To što kaže Nenad znači da su dobro izabrani projekti, da su dobri biznis planovi i ja vama čestitam na hrabrosti, ali nema ničeg boljeg nego biti sam svoj gazda. Želim da se u određenom trenutku za nekoliko godina pojavite i kao poslodavci i da možda koristite i druge fondove, odnosno druge programe koje koriste poslodavci. Poslodavcima koji koriste ove subvencije za korišćenje, odnosno zapošljavanje teže kategorije zapošljivih lica, nadam se da će radnici biti dobri i da se neće pokajati i da će koristiti i dalje ove fondove. Sve u svemu, grad Pirot će nastojati da i dalje pomogne zapošljavanje. Sagledavat ćemo budžet i u narednim godinama i nadam se da ćemo više sredstava odvajati narednih godina. Imamo, kao što sami znate, mnogo nadležnosti, ali ne zaboravljamo i ovaj problem zapošljavanja u gradu. Hvala vam još jednom i čestitam svima na dodeljenim ugovorima i subvencijama.